Ćao, dobroveče. Još jednom. Dobroveče, Ivka. Da. Ja znam o čemu se radi. Da, ajde da ne banalizujemo situaciju. Čuo si da se Miona žali na tebe, da ispiraš mozak i prepričavala je Aneli i Đedoviću, iako ste vi svi dobri. Sve na način na koji ona to upakuje, a nije tako rečeno. Ja sam uvek nekako govorio, pa dobro ovo ono. Ne, ja znam kako je rekla, šta je rekla i moja reakcija na to šta je izrečeno. Znači, tačno znam i zašto reagujem na to. Nije slagala, ona samo upakuje. Drugačije je da bi ispalo manje kao, kako da ti objasnim, manje strašno, da. Ništa, ja ne volim, prvo sam rekao, ne volim uopšte ni na koji način da mi se bilo koji bivši u bilo kom kontekstu, da li pre 20 godina, 30 ili pre 5 ili pre mjesec ili 2, 3, 5 mjeseci spominje. U bilo kom kontekstu. A ako si pantalone obukla, šta mene boli, dupe, da li je to kreirala sestra od bivšeg dječka. Nepotrebna informacija. Te nepotrebne informacije dodatne koje su vezane za nekog bivšeg ili šta god, mene to iritira i jede me. Ja sam takav čovjek i to se kod mene zna. Ja to ne krijem. To sve vezano za neke bivše kad se spomene, meni je to bomba u glavi. I to je tako. Ja to ne volim, ne podnosim i nikad ni u jednom odnosu nisam to podnosio. Kad god se to spomene, meni je ono nervoza na maks. To je prva stvar. Druga stvar, ja mrzim žurke na kojima moram da blame. Bez moje devojke, ok, tu smo svi ovo. Znači, Đuska, slušam muziku. Hoću bre da mi se posveti na žurci, da budem sa njom. I to je ono što pričam 3 mjeseca unazad. Ali ona je s tobom. Da, ali ne sa mnom, ali ne i sa mnom. Ne znam kako da ti objasnim. Hoću sa njom. Aj polako rečima. Kako? Šta ti tačno pali? Hoću sa njom da Đuskam, da se ljubim, da se zezam, da sedim, da pijem piće, da blejim, da še... Hoću tu noć sa njom da budem. Ja gledam, evo... Ja mislim da se ti sprdaš. Ne, ja mislim da se ona sprda. Ja onda uporedim nekada, ja ne volim da upoređujem sebe sa drugim parovima. Ali gledam, vidim, na primjer, evo ti, dajem ti primjer, Anita i Anđelo kockaju, tamo zezaju, pa malo pevuše, pa ovo ono, zajedno su. Razumeš, ja sam takav, hoću to, brate. Hoću to i to pričam 3 mjeseca. I za 3 mjeseca nijednu žurku ja nisam probao sa njom. Što ona radi na toj žurci? On ništa ne radi sporno, ništa ne radi. Pa ne, nego što radi da ti smeta? Ne smeta meni ona šta radi, nego to neposećivanje... Tako je, neposećivanje pažnje. U 4 zida. Da se vežemo u kućicu za ptice, da budemo zajedno. Tako je, hoću sa njom. Kao ni tanđelo da igraju nešto, ali... Šta je to? Da su sami. Žurka je za druženje, za, mislim, žurka, gde su više ljudi da popričate. Ja to razumem, ali hoću jednu žurku. Ja ne znam šta je. I opet milioniti put da ponovim. Ja ću, i ona kaže, popiješ pa prebaciš. Ne. I kad popijem, i kad ne popijem, i trezan, i nervozan, i raspoložen, uvek ću isto da pričam. Ja hoću da odem na žurku sa mojom devojkom i da provedem vreme s mojom devojkom. Ali evo ona kaže da si joj naporan i težak. Pa njoj je to naporno i teško, i onda smo u jednom trenutku, onda je ona meni, zašto sam se okrenuo i otišao. Ti i ja definitivno nismo jedno za drugo, to sam izjavila na žurci. Ti i ja definitivno nismo jedno za drugo, ja kažem, je li tako? Ona kaže, tebi treba neko ko će, ja kažem, okej. Čekaj, Terza. I onda ja na to, razumeš, spomenem nekoga, razumeš, i naduvam kurcem nekoga, razumeš, za koga me boli kurac, ali ga naduvam kurcem. Eto, jebi ga, takav sam i to. Našta ona meni izjavi, razumeš, paze, nije uopšte izjavila, to ćete vi da rešite kad izađete. Ne, nije tako rekla. Nego kaže, tebe će on sigurno zvati kad budeš izašao. I kapiraš, drugačije, tebe će on sigurno zvati kad izađeš ili vi to rešavajte, nemam ja ništa s tim, jel tako? Jel sam lud? Ta rečenica jeste onako, nije pitka za uši. A kako sam konkretno rekla? Ja ne sam sad, te citiram, jer će da me napadnu lupom tvoj da lažem ako je reč pogreš. Zvaćete ili ti njega zovi pa to njemu reći. Zovi pa re... Ne, evo, samo da nisam ta. Boga mi. Boga, evo Boga. Neću da me razapnu vaši ako jednu rečenicu reći pogreš. Ljudi, evo, ja apelujem na sve koje ovo zanima. Nađite šta je tačno rekla. I ja. Od reči do reči. Kunem se u sve sve. Ima to svuda. Evo. Kunem se u sve sveto, Ivana. Ne moram. Što imam? Kunem se u sve sveto što imam. Smaraš sa tim, brate. Kunem se u sve sveto što imam. Smara to. Po 100. put da mi je rekla,
tebe će on sigurno zvati kad izađe. Niti sam lud, niti izmišljam, niti kreiram rečenicu da bi ja nešto ispao pravo. Ta rečenica, i vi to rešavate, ja bih rekao što me boli dupe. Ta rečenica te izbacila iz takta, kako si ti to shvatio? Bravo, ja sam to shvatio da mi se mangupira sa nekim tamo, razumeš? Kao da ti preti sa njim. Tako je, ta rečenica... Možda on to tako isto shvatio. Čekaj, meni ta... Tiho! Meni ta, pa to me boli kurac, indijančina, razumeš? Ja to kažem, znači ta rečenica, meni, bum. E, onda sam ispizdeo, onda nasisam kurcem, likao ovo ono, onda sve... Ne, to si radio i pre toga. Naravno, našto ti rekao? Pa kad ti meni kažeš kreten ovo ono, ako ti ne odgovaram, idi drugoj, ja ti onda kažem idi, razumeš? To ne, ti niste ti na to nadovezo, to je sigurno. Rekla je, kunem se, evo, neću više, brate, neću više da pričam kako nije bilo. Rekla mi je, ti i ja definitivno nismo onda jedno za drugo. Pa pričat ću ja poslati. Ti hoć, ne, ja ti pričam priča kako je. A pričaj, Ivan, ja ću poslati. Da li će da priča način na koji priča, neću ni da slušam jer će da izvrće. Ja neću. To znam. Ja pričam kako jeste, od reči do reči. Neću više da budem... A kako planiraš da radiš sad na ovom odnosu? Koliko je njoj ovo naporno? A pa, opet, s druge strane, ona je tebi posvećena, ali tebi nije dosta. Nije, ne, meni nije dovoljno da kako da ti hoćeš ovdje... još pažnje? Ne, hoću pažnje, hoću na žurci da budem s mojom devojkom. A gde je ona drugde, ša? Jebote, ja ne znam da li me niko razumije. Ne, ona je pored tebe. Hoću da budem sam. Ja sam. Jel hoćeš da samo bude posvećena tebi, da ne priča? Ne, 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 ja ne razumijem. Žurku, ne pričam svaku žurku. Jednu žurku. Ja ovo sede parovi, piju piće, zajebavaju se jedno s drugim, jebote, ono. Dobro. Jel mogu jednu žurku da budem sa mojom devojkom? Makar, ja ne kockam, ali evo, sedemo, kockamo celu noć, ti i ja imamo. Ti ja pivo, ti ja džuskamo, ti ja pevamo pesme, ti ja se gledamo, ti ja se... To je poenta. Hoću jednu žurku. Da, na žurci kao da ne postojim. Tu sam, a nisam tu. Aha, ja sam na žurci tu. Tu gde su svi. Da, ja se, na primjer, osjećam tada zapostavljeno na žurci. Kapiraš? To je trenutak gde se ja osjećam zapostavljeno. Jebi ga, i da tripujem i da ne tripujem, ja se osjećam zapostavljeno na žurci. Hajde odmah da je čudno. Možda je moja greška, možda je to... Neko kaže da preteraš, neko kaže da si skroz u pravu, uvek je podeljeno. Neka je to idiotluk, šta god. Ja joj svaki put kad kažem, i kad sam, izvini, samo ne, da dođem... Ne, samo pričaj, samo ti pričaj. Rekao sam kad sam okrenuo leđe, izašao napolje, tu se prvo nisam ni posađao ni ništa, izašao, seo, uzao čašu piva, seo tu ispred, zapalio cigaru, Maki prolazi. I kaže, šta radiš? Ja kažem, brate, ble, neću da se vraćam na žurku, neću, brate. Ne kapiramo se, hteo sam jedno, drugo se dešava. Bla, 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 sedimo on i ja, pričamo, izlazi ona, ja sam rekao, vratit ću se na žurku. Ne. Da, evo, gde je Maki? Nego, kako je bilo, Mirna? Brate, evo da, neću, brate, nemoj da lažeš, brate, ne, više. Ne lažem, evo ja. Mirna, lažeš, kako? Evo, lažeš. Dajte da čujemo i nju, ali ti ostani pa se. I kad sam... Evo, ovdje si javno da me tuži, devojka. Dobro, ljudi, pustite me, znači, niste jedini na svetu. Okej, niste jedini na svetu, pričam s ljudima. Posle toga je došlo do toga, ja sam rekao, vratit ću se na žurku, samo ako ćemo ti ja da provedemo zajedno. Dobro, ajde. I vratio se i opet je isto bilo. Prilazim, kaže, pa ti mene poljubiš, šta je te? Ja kažem, okej, ja priđem poljubiš, nemoj tako da me ljubiš divljački. Ej, nemoj kosu da me kvariš. Ja se smorim i opet se okrenem i izađem. Je li imaš utisak nekada joj smetaš pa te to jede? Da, imam utisak kad god je žurka, kad god je to da joj smetam. Mirna, ja imam taj osjećaj. To su njegovi tripovi. Ali evo rekla si da ti zato što se to dešava samo kada su te žurke koje on mrzi. Zato što... A on se verovatno plaši, eto, na žurkama si takva, ko zna kad izađete, kad ti budeš u društvu. Da, Ivana, ja sam sve vreme sa njim. I samo sa njim. I sve vreme sa njim nisam... Znači, nisam sa njima, nisam ni sa kim, samo sa njim. Apsolutno, okrenula se, kad je bila žurka da uzmem piće sa Šanka, on je tu skočio kako sam mu okrenula leđa, pričam sa Anili, on je tri puta meni okrenula leđa i izašao ispred. Mijona, ja ga povučem za ruka, on kao gura se nešto breca si izlazi. Ja sam kronološki. Znamo što on hoće više vremena sa tobom, a ti imaš manje. Ivana, ja sam sve vreme s njim, gde više? Jesi ti sa njim, ali on verovatno razmišlja, ti si pajevačica, izaći ćeš napolje. Ne, ne razmišljamo kad izađeš. Nego, brate, trenutak onega... A kako onda u sobi ste super, a baš na žurci? Samo na žurci prolaz. Pa što ti to govori? Na žurci ne postojim za nju, to je to. Kako pa?
šta okay, vam to govori? Biti, evo dogovor. Biću sa drugaricama, ti budi kao na početku sa Markom i neću sa Kunim. A to ona hoće. Ne, neću, hoću s tobom. Pa ja sam sa tobom, a ne, ti ne razumeš. Ne, ona uvek forcira, budi s Markom, budi s Markom. Pa mene budi. Ko ti je Marko? Pa nećeš njega da vodiš kući. Ne, pa mislim, ja sam ona, sa njim, onako ne kapira, ako mene ne doživljava, žao mi. Hladnije si prema njemu na toj žurci. Jeste, jeste bre, Ivana Kunim. Ja ne volim kad su žurke da stojim za Šankom i da gledam da igram drugo. Izvoli. Ali ja kažem, uvek mi to budi s Markom. Ne, ja hoću s tobom jednu žurku. Ne, ti nećeš sa mnom. Nostop mi napomene. Da, Ivana, hoću s tobom. Kada je žurka, on stane, stoji za Šankom i on kažem, ajde malo da igramo. Ne, ne, ajde dođi, hoću malo s tobom da se grlimo. Mi kažemo, okej, ajde da igramo, sad je žurka. Grlimo se, ljubimo se, nostop i sad ćemo, ajde da igramo. Ne, ne, dođi ovde, budi sa mnom, neću sa svima, budi sa mnom. Ja stanem sve vreme sa njim, on mi prebacuje nešto. Viđe, zagrli, nemoj tako, nemoj ovo, pomeru. Moraš više mi se posjetiš, meni se zgadi, kad su žurke, zgadi mi se. Meni se ona zgadi, kad su žurke i one nove godine. Kaži ti njoj se zgadiš i ona te. Da, odvratno ponašanje na žurke, da. Odvratno ponašanje, eskiviranje za novu godinu. Evo, vraćam se na novu godinu. Meni deluje kao da se ti plašiš da uvidiš neke signale. Kao da se... Ne znam, na žurci ne postoji. Da joj nisi dovoljna, ne znam. Na žurci jer vas dvoje super ste ovo. Ne, Ivana, ja njemu nisam dovoljna, on sam to priča. Ne, ja. Ja to nikada nisam rekla, on priča, njemu nisam dovoljna. Jer on ne osjeća da sam ja prisut. Da sam kako nisi, do kad sam rekao nisi možda kad je muzika ti zaboraviš o sve. Ja ne zaboravim, ako sam se opustim, on uvek krenu u raspravu. Jel možeš da staneš da ja pričam? Ne upadaj, brate, pričao si, prestani. Zato ne verglaj preko mene. Neću da pričaš ono što nije tako. Znaš kako ispane, da ste super kada nemate šta da... I onda čim je žurka neka muzika da ti zaboraviš tako na njoj. Ne, ne, bravo, da sam ja uvek sa njim kada je ta žurka, ne želim da mi neko zvonce, da mi prebacuje. Gdje gledam, kome sam se obratila, da sam stala saneli na sekundu ili nešto ali u tom momentu... Ali evo ti staneš i onda ga ogovaraš i onda on ima svo pravo ne, da me... Ne, to kad je izašao. To kad je izašao i kada me Marko... Kako naporan, težak, da smučio. Da se požalila, ona jeste, malo, pa ima i ona prava mislim, malo reći. Kad je žurka, takav je. Ja, ne, hoću da, se onda budem, šta je... Ja milionite puta evo opet... Možeš. Mentor ko me broje 545 puta da kaže, evo milionite da, put. Da, siglo je pitan. Hoću sa mojom devojkom... Objasni da mi se provedem, da popijemo, se zajebamo, džuskamo, grlimo, ljubimo, slušamo muziku, pevamo, to hoću. Pa sad ali ti praviš ne, tenziju. Ne, ne radiš sa mnom. Ja sam po strani. Mene ti igraš na žurku. Ti staneš sam i ja te vučem, ajde da igramo, ti kao ne, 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 ovdje ali, ću da budem. Ja to ne ti znam, radiš, ja ti se sklanjaš i mene ne zanima, znam da sam u pravu. Ne, nisi, ja hoću s mojom... Ja... Šta ti hoćeš s mojom? Ja hoću s mojom devojkom. Brate, reci nešto novo. Pa reci nešto novo. Ne, idi kod Marka, idi sa strani. Ona hoće da se provodi sama. Neću bre to. A što tebi hoće s mojom devojkom? Hoće s mojom devojkom bre. On hoće s njegovom devojkom. Tako i tačka kraj. I stojim pri tome i neću promeniti to. I opet ako dođe žurka, opet ću isto tražiti. Ma ljudi kad ti zavljaju, mene ovo smara. Da je sa mnom, da nije sa mnom. Da dolazi tamo ispred muzike, džuskaš, zajebaš te koga boli kurac. Za mene pričaš s onim debilima za novu godinu. Vraća se na novo, njega boli nova godina i to je sve. Ne, hoću sa njom. Evo, ja baš sad pričam sa Mićem. Naravno, možeš. Kad se čovek zaljubi, hoćeš 100% vremena neko ti posjeti. Ali nije samo to. Nije Boga. I ja se ti plašiš jer vidiš neke signale. Šta? Ne, ne. Nije uopšte pitanje šta napad... Da, plašim se toga kad izađemo. Meni bi to uplašilo. Ja se plašim toga... Plašim se te reakcije napolju, kad izađemo, kad kročimo kroz ova vrata, kad se završi realitet. Znači, čim je muzika, ljudi, mene nema. Da, mene nema tu. Kako je to vezi ima s izlaskom? Ne, nema. Iz realitije, o čemu pričam da me plaši taj detalj vezano za tebe, to me plaši. Ne plaši me ona kad izađe negde, da li će boleti dupe za mene i to. Meni jasno na svakoj žurci me ignoriše, ja to vidim. Preko dana smo super, uvek smo super, sve top, dođe žurka, ja ne postojim na žurci. Tu sam, ali pro forme, dođi budi sa nama. Ne možeš mi kažeš dođi budi sa nama, nego ti i ja, oni sa nama svi. Ili da. Mi sa njima. Trebaš da ti budem centar sveta i ovdje ja, i tamo. Tako je, uvek te, ja, ako sam lud, okej. Okay, dobro, možda, pošto radi taj posao, pa je... Na, pa ja radim taj Ivana, posao, ja bih samo volila da se... Ja radim duže od nje 20 godina taj posao. Da. Pa razumeš? Ivana, da li si primetila kako sveta, sam u vezi sa njim do tada? Znači, uvek sam igrala, njemu se to svidjela, sam je rekao, sviđa mi se kad igraš, kad si sa Vanjom, sa svima njima. Jeste, ali hoću jednu žurku s tobom. Ja od Šanka ne mrdam i iz Vešerajev tako nešto a raspravljam se. A sad ispore kao si zarobljena. Pa, Ivana, kad su žurke, ja se maksimalno... Ne, to ispada da ja gledam da ispoštujem da sam sa njim, za Šankom, da se ne okrećem tamo vamo. Ali ti se ne stoji sa njima žurci. Da on ne, ne stoji mi se non stop i kaže idi kod Marka. Da, ne, non stop, to ti pričam od posljednje žurke. Jer si tad bio normalan, do tad... E, ljudi, malo o taj gužvu, molim vas.
Ja sam samo došao, brate, ovde. Pa on meni kaže dođi ovde. Ja svaki put Ivana stojim tu da bih njega poštovala. Na sve to meni priča da je njemu neposvećen pažnju. Ivana, ona mene maksimalno poštuje. Ona se ne muvaka ni sa kim. Nije to sporno. Hoću, ja sam debil, evo. Ljudi, vi ste uvukli bivšeg njenog momka opet, kao da nemate većih problema. Ja njega ne uvukam. Zato što mi kaže, idi nekoj drugoj i onda ja kažem, razumeš? Sad ispadne kao da on treba nju da zaštiti od tebe. Pa to mi je kao, zvaće se on sigurno kad izađe. Tako vaše reči odjeknu napolju. Kao, zvaće on tebe za ovo što mi radiš. Evo, molim te, ja sam rekao, Ivana, ako grešim, ako grešim, neka me demantuju svi, znam šta mi je rekao. Pričaš? Aj šta, brzo popušaj, dođi ovdje da te vidim. Ili priča, ili stani da pričam ja. Odluči, evo reci ako imaš, izvoli. Jel ti je preseo? Ne, Ivana, ali me smara mi stalno, on priča o mom bivšem dečku. Ja ne pričam, on priča. Mene to smara, ubija me. Kad god mi napuši, kaže mi kretenu debilu, ja sam joj rekao, ja ću ti tako uzvratiti. Kad god. Da vređa njega. Mislim, smara me to. Smara me. Zašto, neka meni kaže, ti si ono, zašto stalno priča o mom bivšem? Ja pričam o njegovim bivšem. Ja ne pričam o bivšima. Pričaš o mojim. Niti govorim da mi je kreirala, niti plava ti je kosa kao kod nekog. Čekaj bre, hoćeš detalje sada da navodim? Ne, ti pričaš o mom bivšem, ja ne. Pa čekaj, ja se šišam za tobom. Ja se šišam svaki dan. Uvlačiš nekoga ko nema veze više sa mnom. Svaki dan se šišam ovdje. Neko se šiša na tri dana. A, dlake kad šiša muškarce, svi ovdje imaju... Rekla sam Ivana, mnogi muškarci se šiše na tri dana. I on je to povezao sa tim da sam... Evo, kaže Bojana, se slaže da... Kaže da stalno porediš bivšeg u fazonu, ovo je ovako, tako je moj bivš. A što se taj čovjek onda pronađe uvek i uvek ga spominjete? Ivana, rekla sam... Ja sam joj rekao, stani da me porediš ili bilo šta vezano tako što aludira. Jer te kompleksira što je normalno. A ne kompleksira, nervira te. Pa mene bi nerviralo, meni momak. Moja devojka smeđa, moja devojka tamnoputa ko ti, moja devojka bleda ko ti. Ivana, ja njega ne... Ja sam svaki put ovde njemu i njemu sam rekla da su oni totalno suprotnosti. Crno-belo, to sam mu juče rekla i nikada ih ne poredim. I to što sad pričaš, šiša, svaki dan neki naslov da ste ga spomenuo. Mnogi su muškarci, mnogi se šiše na tri dana. Ne, moj bivši, to je laž. Ne, nije rekla moj bivši. Evo, ja opet stojim pri svojim rečima. I to neka nađu. Stajali smo ovde da je mosti. Rekla je, dobro, neko se šiša na tri dana. Ja kažem moj bivši. Ne, mnogi moj. A, je li to ono da izvireš prcne? Ali ne mislim da namerno, ali stvarno tako. Kako ne radim? Pričamo, vlak je ovde, ko ima kad se šiša, on nema. A ko je njega spominjao? Izbegavam. Jer znam kakav je. A kada kažem mnogi muškarci, ne aludiram na bivšeg dečka, apsolutno ne. Ja sam rekao rečenicu koju je izgovorila. Ja sam konkretno moj bivši ili mnogi muškarci. Što bi poredila uopšte? Ma šta poredila? Ali ispada kako sa bivšim porediš stvari neke koje on radi ili si ti... Da. Ne, kažem mnogi muškarci krate kosu na tri dana. Koji muškarci? Otkud je mi u glavi drugi muškarci? Svi muškarci na tri dana krate kosu. Marko, jesi bio tu kad je rekao moj bivši dečka? Dečko nema. To za leđa da, ali za kure i to ne. Što imaju to da u kure i njega. I ono noć ovako pokazivala telefon, ja sam to video, nisam znao. On kad mi je rekao napolje, ja sam povezao kao čućete se, čućete se. Vi daleko čujete, to sam video, od ovdje do video sam gde on besnao. Pa nije dao da ti prijeti njih. Tako je rekao, zvaćete se. Da, da, da. Ja njemu, da ja njemu ono vidjet će, ali Mijona, ja ne kažem da si ti to uradila, nego ti ne pratiš šta kažeš, što napolju bude, čovek se i pronađe. I onda ljudi imaju... Pa kako da se ne pronađe kad on priča o njemu svaki dan? Naravno da se pronaša čim je dao izjavu za Šakija. Mijona kad njega uvredi stvarno ima neke rečenice...